but she's too hot to touch. Rekla, ne želim ništa, me ne interesuje, sredite me, našminkajte me, recite mi šta treba da radim, mnogo lakše i jednostavnije tako. Ako niste znali, ja sam Lepa Brena. Ne, ja sam Lepa Brena. Ne, ja sam Lepa Brena. Alo. Ja sam Lepa Brena. E, ovo je prava Brena. Ovo je Lepa Brena. Ne, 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 ona je Lepa Brena. Ne, ja sam Lepa, Lepa Brena. Ti si Lepa Brena. Da ja mogu da se ne naljuti. Mislim, ona zna da ja nju imitiram, ja nju mnogo volim. Kad sam ljuta, ljuta sam. Tu sam pozvala i Tijeru Dačević, znaš, ona je sada mnogo poznata. Kako si me prepoznala? A da mi je neko rekao da ću ja biti Brena, mislim, makar na moment, u Breninom spotu, ja bih ma 100% pala u nesest. Da ličim da je Lepu Brenu, a ja sam Lepa Brena. Zvali smo ekstra lepe devojke i ekstra dobre pevačice. Tako da sam se multiplicirali, tako da ja bih volela da kad idem na ove moje koncerte, da u stvari pošaljem njih, a ja da ostanem u kući. Pa male Brene, ja sam prilike Breni do struka, pravo je, ali dobro. Prvo sam radio u krupnjak i onda mogu da palim. Prvo za krupnjak, ovo krupnjak. Baby, ja sam srećna žena, a ja ne mogu to. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Mi smo ovaj spot Srećnu ženu snimali, znači ovde kod nas u Beogradu, zatim u studiju, ovde u našoj kući. Znači, okupirana je cela kuća bila još u vreme kad smo mogli da izađemo napolje i da snijemo. Zatim smo snimali u Istanbulu, u Londonu, u Njujorku, u Švajcarskoj i na Maldivima. Za ovaj spot Srećna žena smo se potrudili, pozvali smo 13 najlepših žena, devojaka, pevačica i glumica za koje ćete evo imati priliku naravno da ih vidite. Ja im se zaista od sveg srca ovako iskreno zahvaljujem što su mi odvojile toliko vremena za snimanje pored svih svojih obaveza i što smo tačno se vidi da kod žena imam jako i kod ovih i mlađih generacija zaista imam veliku podršku. Znači, neizmjerno sam im zahvalna. Ja sam srećna žena. Premijera spota je 28. Ovog meseca, znači februara, u 18 časova, kada ćemo naravno pustiti i ceo album. Ne boj se, sutra bit ću kao.